Sami, da li biste voljeli da vladate sami ili da budete u savezu? Ne bismo voljeli da vladamo sami, iako verujemo u ogromnu podršku građana. To što želimo da mobilišemo... Ne, zato što već nosimo ogromnu odgovornost, već donosimo veoma teške i bolne odluke u svakodnevnom radu, pre svega zbog toga što želimo da mobilišemo sve dobre ljude, stručne ljude iz onih političkih snaga sa kojima... Dobro, ali zar to ne može bez vlast? Zar mobilizacija podrazumeva vlast? Da li mobilizacija... Angažovali smo, ako na to mislite, i veliki broj stručnih ljudi koji nikada nisu bili deo ni jedne političke stranke. Pa pogledajte Lazar Krstića koji je izuzetan ministar... Evo vidim i Bradulovića kako ste... Kako je dobro prošao. Pa bilo i grešaka, da. A što je bio greška Radulović? Zašto je bio greška Radulović? Zato što Radulović nije bio dovoljno stručan, nije bio dovoljno angažovan i nije bio dovoljno posvećen da radi u timu Vlade Republike Srbije. To će vam svi reći. Ne, naprotiv, ja sve ono što čujem je da je bio jako stručan reformator, za što je dobio nagradu, da je želeo da promeni sistem, ali da mu nije bilo opušteno. Imamo drugačije mišljenje i sada sa tim mišljenjem... Ne, ja kažem, ja ne znam, razlikujemo se, pa nisam u vladi bila pa da... Ja sam bio, ja vam kažem, razlikujemo se u mišljenju, između ostalog sa tim mišljenjem, pa i o radu gospodina Radulovića izlazimo na izbore, neka građani ocene. Nije bio dovoljno stručan, nije preduzimao konkretne mere, ostavio je dugove u Ministarstvu privrede, moram i to da vam kažem, i to velike dugove. Uspeo je, pošto je bio 6 meseci ministar, uspeo je da ostavi velike dugove u Ministarstvu privrede, koje sada moramo da saniramo ovih mesec dana pred izbore. Ali šta vam ovo govori? Da li je neko stručan ili ne? Recimo, ako neko ne predvidi u budžetu za 2014. ugovorene i realizovane obaveze iz 2013. da li je taj dovoljno stručan? A da li je dovoljno stručan neko ko u budžetu predvidi kredit koji ne postoji? Ajde, u tu trenutku kada se predviđe. Zašto mislite na njim? 3 milijarde u budžetu koje nisu postavljene. Naravno da je stručan. Pa u čemu je razlika između ovog i tog stručnjaka? Pa velika razlika. Ovdje imate ugovorenu stvar koja je izvedena i treba da se plati. Takvu stvar, dakle, treba da predvidite kao rashod u budžetu za sljedeću godinu. A ovdje imate plan i pokušaj da obezbedite dovoljan priliv novca u budžet, da pokrijete, dakle, sve ukupne budžetske razdale. Prema tome, to su dve različite stvari.